Hello! Danas sam tu sa mamom. Ćao. Sad ćemo da vidimo koliko poznatih ličnosti ona poznaje. Mama, svi su naši, tako da ne brini. Ajde, vidim. Jeste spremni? Spremna, mama. Uvek. Evo jedno jednostavno. Baja! Ti se ložiš na... Stavila sam ga namjera zato što se ona loži na baju. U mlađim danima. U mlađim danima. Ajde sad ozbiljno. Ajde, mama, ko je ovo? Brzo misli. Anđel? Mama, pevač. Ne, vidim se, ne. Relja. Koji? Nikolin muž. Bravo. Ne vidi baba bez naočara, ko je ovo? Ne vidim. Mama. Nikolija. Jeste, Nikolija, bravo. Eto već ne znam. Kako ne znaš, brate? Ili ne vidim, srećo. Znaš. Đala i Buba. Pa, jel vidiš dvojicu na slici? Pa, jedan od njih. Koji? Đala. Đala? E, ovo znaš sigurno. Ne. Ono što su raskinuli. Dvoje. Ša? Mama... Ne znam, srećo bre. Znaš, pitala si me, prati me na Instagramu. Ne znam. V. Vo. Vo. Vojaš. Bravo! Bravo, mama. Ovo je jedna lepotica. Ne znam je, srećo. Tata joj je Mile. Ne znam. Mile Kitić. E, pa ne znam kako se zove. Isto ko ja. Elena Kitić. Bravo. Šta misliš, lupi? Ne znam šta. Lopi! Šapni mi topi. Cobi? Da! Ovo znaš sigurno. Relja. Mama Relja. Ne, onaj Ars. Ars, Ars. Ne, Nikolić muž. Kako se zove? Ra. Rasta. Bravo, mama. Mala plava. Brate. Nataša Bekvalac. Yes. Ali donesi mami naočar. Završili smo. Evo, bravo.